Ćao svima, ja sam za ovih mojih preko deceniju na YouTube-u testirao izdržljivost telefona na različite načine. Tako da, ne znam, bacao sam telefon sa prvog sprata, gazio sam ga, šta smo još radili, pucao sam u njega, bacali smo ga u vispa na beton. Znači, svakakve testove, međutim, kad god smo testirali izdržljivost telefona, to je uglavnom ili bio onaj neki tafon, znači znate oni telefoni koji su napravljeni da budu izdržljivi, oni su obično onako veliki, glomazni, ili su to obični telefoni, ali koji su imali dodatu zaštitu neku, znači ono tipa neka velika guma okolo ili šta god. Nikada nismo radili test izdržljivosti na nekom telefonu koji izgleda ovako. U pitanju je Honor Magic 5 Lite i vi kada vidite ovaj telefon, mislim, realno onako izuzetno je lagan, ima lep dizajn, zakrivljen ekran. Znači, ali onako kada ga pogledate, pomislit ćete, jao, nežni cvetić, ali nemoj da ga bacaš na ništa što je tvrđe od jastuka. Međutim, onda tvrdi da ovaj telefon zapravo jako izdržljiv. Tako da, oni su pravili neke testove, tipa bacali su neke teške stvari na njega, gazili su ga kolima i između ostalog radili su jedan test koji ćemo mi sada da uradimo, a to je polomit će orah ovim telefonom, ali ne čak ni onako sa strane. Tipa, aj sad udarimo ovom ivicom ovako orah, pa kao, ajde, možda bi izdržao i neki telefon. Ne. Mi ćemo udariti orah direktno ekranom i da vidimo da li će uspeti da ga slomi. Znači, iskreno, jeli, iako, mislim, verujem zašto bi Honor lagao, ali, ono, jednostavno, nije mi sve jedno da to uradim, ali idemo da uradim. Evo ih orasi. Također uzao sam ovu dasku za sečenje. Ona mi je čisto kao zaštita za sto, zato što jeli orah kada udari, ne želim da probije, da nešto ošteti. Tako da jeli, znači, lomimo orah i ja sam uzao nešto da zaštitim sto, a ne da zaštitim telefon. Mislim da ne treba ništa dalje da kažem. I evo ga telefon. Znači, kao prvo, jeli, kao što vidite, pravi je telefon, radi sve, znači nije ono nešto, da kažemo, lažno i kao što vidite, nema nikakvu zaštitu. Znači jedino ima onu plastičnu foliju fabričku na ekranu i to je to. Znači nikakva zaštita nema, da kažemo. Kao što čujete, pravi je orah, znači nije ono neki lažni. Ja sam inače ovaj video zamislio da krenemo od neke lakše stvari i da dođemo postepeno do oraha. Međutim, nećemo da odugovlačimo, idemo odmah na orah. Tako da, joj, ne znam, koliko meni je ovo pogrešno. Znači, razumijete, ja čak i da imam onaj tafon, realno ne bih udario direktno ekranom. Zato što, jeli, to je obično najslabija tačka. Zbog toga imamo onako okolo svuda, pa kad padne, jeli, on padne na ivicu i ne bude ništa. Međutim, ako padne ekranom direktno na nešto izbočeno, tu uglavnom nastaje, jeli, šteta. Tako da, ako ovaj telefon preživi da mi udarimo direktno ovako orah, bit ću izuzetno oduševljen. Promenio sam ugao da bolje vidite, znači isto i dalje, jeli, imamo običan telefon, nemamo nikakvu zaštitu, pravi orah, pa ajde. Ok, telefon je preživeo, malo se folija oštetila, ali dobro, to smo i očekivali, zašto je plastična. Ajmo jače malo. Ok, nije pukao orah, ali mislim, već sada sam oduševljen, zašto ovo bilo poprilično jako. A kao što vidite, telefon radi i nema apsolutno nikakvo oštećenje. Kažem, imamo samo malo, evo vidite ovdje, znači to je folija sa ono, mislim, ogrebala, to je za očekivati. Poslije ćemo skinemo foliju da vidimo kakva je situacija. Ajde sad baš onako jako dodarim da polomimo ovaj orah. Tvrd orah, voćka čudnovata, ajde opet. Mislim, kažem, već sada sam oduševljen, tako da ono, ajmo. Brate. Mislim, ok, nije pukao orah, ali, brate, ladno, znači nikakvo oštećenje. Ajde, idemo. Evo, probat ću neki drugi orah. Mislim, po meni je ovo već prošlo test, najiskrenije, ali ajde, ono, ipak da baš pukne orah. Sad ću da udarim onako baš jako, pa nek ide život. Ajde da vidimo. Ne, brate, ovaj orah, ja ne znam šta je ovo. Ne znam, mislim da je više očigledno da sam baš jako udario. A pogledajte, znači nemamo apsolutno nikakvo oštećenje i sve radi.
Znači, kao što vidite, samo je folija, znači onako malo izgrbana, ali mislim to je za očekivati, jel' plastična. Ajde, šta znam, idemo pa dok ne pukne, znači ono... Ne, ja ću sad krenuti onako da ga udaram za redom pa dok ne pukne, znači ono, ajde idemo. Znači, bukvalno me prsti već bole, udario sam se malo. Telefon, ništa, znači radi, imamo, kažem, samo dodatno ovo oštećenje na foliji. Evo da probam neki veći orah, možda će on lakše pući. Pošto su ovo već, mislim, stari orasi, pa su, šta znam, možda su čvršći ili nešto, ali bukvalno me boli kako sam se jako udario, a evo, kao što vidite, telefon je normalan. Ajde da vidimo ovi veći orah, da li će opukne. Neće. Ne, ja moram da donesem čekić da testiramo. Evo, donao sam čekić da testiramo, da li sam to ja slab ili su ovi orasi zaista toliko jaki. Boga mi su baš jaki, mislim, evo, pukao je, ali boga mi trebalo je puno. Evo, uzimamo ništa novo orah. Idemo da probavamo dok ne pukne, znači. Znači, evo, kao što vidite, nisam ga nigde načeo, znači, novi orah, jeli? Pa, hajde. Dok ne pukne. Evo ga! Evo ga! Skroz smo ga smrskali. Okej, nešto smo stisli ovde. Znači, kao što vidite, telefon radi. E sad, pogledajte foliju. Znači, folija je totalno, ono, kaput. Ali, uspeli smo. Tako da, ajde da uživamo u plodovima našeg rada. Dobar orah. Znači, kao što vidite, uspeli smo da polomimo orah ekranom telefona. Da, ja stvarno ne znam. E sad, pravi test. Ajde da skinemo foliju. Da vidimo kakva je situacija ispod folije. Znači, kao što vidite, nemamo ali ništa. Ni tačkicu. Bile su tri tačkice, međutim, to sam samo obrisao, znači to je bilo od ove folije, vidite koliko je uništena. Znači, bukvalno ni najmanja tačkica, a otvorili smo orah ekranom. Znači, ako vam se prijedu orasi, a nemate čekić, možete da iskoristite Magic 5 Lite. Šalu na stranu, zaista mislim da se ovaj telefon dokazao da je jako izdržljiv. Recimo, ja sam u review rekao iz šale da je toliko lep da verovatno ne bih stavljao maskicu na njega, jeli da ne sakrijemo ovo kako lepo izgleda iza. Međutim, posle ovoga mislim da mu maskica ni ne treba. Ako vas zanima više o ovom telefonu, imate na mom kanalu review, pa pogledajte. Ali ukratko, zaista je dobar telefon. Mislim da mu je najjača strana to što mu baterija traje jako dugo. I evo sada na listu dobrih stvari dodajemo i to da je toliko izdržljiv da možemo ekranom da lomimo orah. Šta dalje da kažem? I to je to.